ogranično kretanje, karantin 200 sa 100 metara, onako. Malo lakši zatvor možda. Imate sok, vodu, kafu i sve ostalo, ali nemate šta raditi, da radite. I mi smo pokušali da to razbijemo na neki naš način, ono balkanski, da pijemo neku kafu, sok. Međutim, Kinezi koji su plašljivi, to im nije odgovaralo i onda se malo i žalili, ali prošlo. Državljani Srbije doputovali su u Beograd redovnim letom iz Francuske nakon dvonedeljnog karantina u Aix-en-Provence u blizini Marseja. Na pitanje da li će se vratiti u Wuhan, Kalabaj odgovorio da neće, ali da hoće u Kinu. Dodao je da se u Wuhanu nisu plašili da će se razboleti i da se sprijateljio sa ostalom trojicom evakuisanih Srba iz tog grada. Idem kući. to. Da se istušim. Kako će gledati? Ne znam, dobio sam dojavu da mi je čerka napravila, ne znam, 12 crteža, ona da me dočeka. Pa, koliko godina ima čerka? 5. Ulice Wuhana, epicentra koronavirusa, i dalje su puste. Juče je radilo samo nekoliko prodavnica. Kina je saopštila da razmišlja da odloži godišnje zasedanje Svekineskog narodnog kongresa u martu, što je najveći politički skup u godini. Zdravstvene vlasti prijavile su 2048 novih slučajeva zaraze, od kojih je 1933 u provinciji Hubei, iz koje je epidemija i krenula, kao i 105 novih smrtnih slučajeva. Broj smrtnih slučajeva sada je 1770. Dina Cepenjor, Slobodna televizija.